On je njen druga 20 godina. Ajde, Miljana, ti si grad. Ako će onda stane u moju stranu, onda je riga. Svi pričate o nekom kokošicu. Jedini pravi. Ne, on ne zna je Ninači u stranu. Čekaj, vola, ne, ali neka bude realan. On ne zna je Ninači u stranu. Sad ću ne pusti me sekundu, ljubi, to da ja. Svi pričate o kokošincu. Jedini pravi kokošinjac ima Bilal. Ona mala u ćošku tamo 4 dana, tebi se Ivan obraćam. Sanja, Bilala i zato neće bude s matorom, jer se zaljubilo Bilala. Bilal kad je ušao, molim? Ivana, da. Zaljubila se u njega i še vrti s njim krugove i razmišlja samo o njemu. Stoji tamo, ne zna kako što da kaže. Molim? U pravu si, da. Ova ovdje, kad je ušla, bila je s njim, tu se posvijela oko kreveta. U jednom, kod našoj konverzaciji, ne znam kako je rečeno šta je čovjek radio, u kom je svojstvu došao u javnost prije ovoga, gdje je potpuno postao prioritet i sam po sebi je takav specifičan da se nametno. Znači, sve ono vrte ovdje, možete i oči moje smijeti do sutra, ja, bićeš kad se umiješ, da sam njegov pravo. I ona, znači, Ivana, Bakša, ali najviše ko želi Bilala je gospođica. Miljana! Da, da je gospođa Marina napravila po trčke, ozbiljne bi klipove imali. Ovo sa Majom i Markom, ovo je kisela voda. Ako hoćete da vidite nešto pravo, stavite. Dobro, ja sam intelektualno onako su... Oni su fenomenalne svaka koji pogledaju židom i do pedu i ostalo. Pa ne, znam. Meni je delovalo da smo intelektualno negde, ali... Miljane, a u Sloveniji sam dobio zabran. A jedina iskrena namjera koja je imala emociju, ja ovdje smatram najkvalitetnijom djevojkom od ovih što smo ovdje došli pojavili prvi put, je... Urška je ušla fino, prijatno, ona je tu, tako da je... Ova je glumna drugarica, da bi ona prišla. Ja ga želim. Šta je bilo kad ti nije rekao ovo, kako si rekao? Klošarko, šta to radiš? Ona ga ovako pogleda, to smije sviđa. A meni se sviđa od tada, pa nema šta. Ona je uzela njegovu curu da mu glumi Stubić. Ja sam to rekao da se meni sviđa od tada. Ova jedina što bi udarila trambolinu. Ovo ostalo je sve onako, može i ne mora. Bilal, dođi vamo da te pitam nešto, molim te. Upravo je Miljan rekao jednu zanimljivu teoriju i mogu da ti kažem da se slažem sa njim. Imaš i ti svoje zasigurne trojke kao Marković, samo što ti onako ne radiš toliko i nije igrom oglasno. Koja je devojka najkompetentnija za tebe? Dobro, on je mnogo više u realitiju, mnogo iskusniji. Ne mogu za sebe ništa reći koja je za mene. Ne za sebe, nego za devojke. Koja je jedina koja tebi parira ovako? Ma ne znam, znam samo da, na primjer, što stojim u životu iza toga, na primjer, evo, ona laže. Lažu u sve. Ne laže. Po meni lažu u sve. I tako mi je uvijek u životu bilo. Mogu biti s njom. Mene lično, znači milion cura je uvijek lagalo. I sve momke. I ne znam više šta sada razmišljam. Malo sam. Ne znam šta da razmišljam. Ne znam. Malo sam i ja iskreno. Ugludeo. Ona ne laže zato što... Prvi put nema što da kaže. Što se tiče Miljane, rekao sam da je najljepša. To je sve što sam rekao za nje. A intelektualno je ti tu. A posle Sofija odprevara. Nisam ja nijednom s Miljanom pričao na neku temu. Da, da, ja ga želim. Možeš, izvoli. Možemo staviti u izolaciju do kraja. Ljudi, stanite da čujemo momka! E pa zato kažem, sa Sandrom se družim preko 15 godina i sa njom sam došao kad smo popisivali ugovor ovdje. Da? Ja sam za dan dana čuo od nje, tipa ne znam, kad smo pričali o temi zadruga. Da? Ona je meni naravno spomenula njega i rekla kako je meni momak koji se sviđa. Nismo mnogo pričali. Tako je, a za te seksualne odnose stvarno ne znam jer sigurno ne bi ona došla rekla drugaru. Toko može samo drugarice da se povera. To je negdje realno. Čekaj, a šta sam ti bila rekla u krevetu? Ne, reci šta sam ti u krevetu rekla. Jeste, rekla mi, priznala mi da ne priloči seksualno. Da, me, da. E, to sam rekla. Što se tiče ulaska pre, ja znam da su oni pričali te neke veze, ali oni nisu ušli zajedno. Oni, kad smo se mi videli, ja sam njega upoznao prije toga, mnogo smo se i vama izgotivili, stvarno, dečko, ja neću ostanem ni na jednu stranu. Jer obično taj neko koji između, najviše tu najebe. A sad ti pričaš šta misli? Sve o svemu, znam da su ušli, nisu ušli zajedno, nisu se ni poljubili kad smo se mi videli. U studiju su rekli da su zajedno. Ali kad su došli ovdje, nisu bili kao par. Ne, ja sam u studiju rekao da nisu. I to je tako bilo, oni su ovo je priznali. Ivana, mogu ja nešto? Izvoli, Neco, molim te. Isto tako, evo sad ja ne volim te da radim, jer je to zvena spletkarenje, kada smo bili u karantinu. Da? Isto su i Daniel i Sandra bili kod mene u sobi i bili su prisni. Isto. A onda kada smo otišli tamo, oni apsolutno su se pravili da se ne poznaju, da apsolutno nisu. A kako prisni, a su se dodirivali, krvili? Pa bili su i ljubili se i gledali se normalno. Eto, kraj priče. Hvala ti, Neco.
Svakako, ali generalno smatram da sada je Sandra mnogo sretnija s Bilalom nego sa njim i da to... Ali Bilal neće ona žova, kako on kaže. To što on hoće, to je njegova stvar. To on zna, dečko, šta će. Razumeš, neću da se ja mešam. Naravno da je njegova stvar. Tako je, ali deluje mi nekako iskrenije sa njim nego sa Danijelom. Ja je pak toliko poznam. Ali on bira, naravno, tako sam ja skontala. Tako je, ali pre, tako je, ali pre svega, Ivana, pre nego što će bilo šta da se desi, Sandra i ja smo imale komunikaciju vezano za neku šminku koju ona ima i dopalo mi se neka paletica, nešto ženska posta, nije bitno. I pričali smo u garderoberu pre nego što se bilo šta desiti. Sa Uršom, sa njim, sa svima njima. I ja nju pitam, jeste vi u vezi šta i kako? Ona kaže ne, nismo u vezi, došli smo, dogovorili smo se kao klinci ovo, zato što ja njega znam iz prošle... iz dvojke, kada je... Tako je. Znači da je fejk, riba ušla s lažnom pričom. Ne, ne, oboje, oboje, oboje. Miki, oboje, oboje, što nije ništa strašno. Dogovorili su se, ali... Radili su ovdje ljudi mnogo gore stvari. Ali, dogovarali su se, nema veze. Ali ništa, nisu imali. Ona nije imala tada razloga mene da služe uopšte. Pa bolje da što je lazno, lepo, a iskreno katastrofa. Sada, što ti je rekla ona? Ona je, ona je... Više ljudi! Da ste tu za male pare, vi ste se prodavali i veru za večeru i sad ovo ljudi za meni. Ne, ne, okej, dosta! Dosta, kako... Čuti, bre, ti tu. Ona je meni konkretno rekla da oni ništa nemaju, da ništa nisu imali, da je bio isključivo dogovor njih dvoje, eto tako, možda se poljubili, za priču ovde, na njegovu inicijativu, zato što mi znamo ovoga, kako se zove? Danijela. Danijela iz dvojke, kada je sa Miksi pravili smo četvorka, bar sprdnju smo pravili, zezali se svi. Tada je Miksi prva njega okarakterisala na neki drugi način. Nije bitno, ne mogu ja to da spominjem. Znači, dečko mnogo voli reality, ona okej, nije lepo što je lagala ni za gruju, ni sve, ali ona nima razloga da meni priča drugačije, jer sad se ništa nije dešavalo. Spontano je došlo do razgovora, zato ja više njoj verujem nego njemu. To sam i rekla malo pre u pauzi njemu kad smo pričali. Zorici, misliš da je ovo sve njegova priča, evo pošto ti neću da kažeš, ja ću da se opere od toga da je gej? Ne, ne znam, ja ne znam da li se pere ili ne pere, ali je on inicijator cele ove igre i priče, da se sve ovo zavrti, ali on je iskusniji kao reality igrač. Stalo mu je da se vrte te priče i sve se to dešava. Ja ne imam ništa protiv. Bili, ne bili, neko ne odluče, to su deca, ali ne mogu da lažem. Ne mogu da lažem, jer devojka tada mi je bila iskrena, a ništa se nije dešavalo. Nema razloga da lažem. E, imaš nešto još posle? Da se to dogodilo na putu da... Ludilo srce.